seems a simple thing. Yes, this love is keeping me up. And I'm trying hard to see how we fit inside love. Should be sweet like candy instead. Evo tako je počeo prvi dan sa mojim novim kolegama. Hteo sam da popričam o tome koje su to bitne stvari za sve one koji žele da se bave prodajom. Suštinski posmatrano, svi živimo od prodaje nečega i to je naša životna neminovnost. Postoje određena pravila igre, bez obzira da li prodajemo usluge ili robu kupcima, ili smo na mestu prodavca u prodavnici, ili na mestu komercijaliste u firmi. Hajde sada da vidimo šta sve čini nekog koga smatramo uspešnim prodavcem. Znanje. Znanje prodavca je bitno jer dobar prodavac mora poznavati proizvod ili uslugu koju nudi. Mora znati njihove karakteristike, pogodnosti, koristi i sve drugo, a takođe mora poznavati tržište, konkurenciju, kupce. Nećemo se sada ovde baviti znanjem kao važnim aspektom prodaje, ali je bitno ne umanjiti njegovu važnost. Druga bitna stvar su veštine. I pod tim podrazumevamo sve one veštine koje su potrebne da bi upotrebili znanje i uspešno obavili prodaju. To su pre svega veština aktivnog slušanja, komunikacije i pregovaranja. Ova dva aspekta, znanje i veštine, se vide u samom nastupu prodavca i predstavljaju spoljnu manifestaciju. Treća bitna stvar se nalazi u samoj ličnosti prodavca, a to su stav i verovanje. Kada kažemo stav i verovanje, mislimo na energiju, strast, odlučnost, samopouzdanje i verovanje u pozitivan ishod. Znači, da bi prodavac bio uspešan, mora da poseduje sva tri aspekta o kojima smo pričali, a ne samo po neki od njih. Imam jedno pitanje za sve vas. Koje su to ključne osobine koje treba da ima dobar prodavac po vašem mišljenju? Optimizam. Optimizam, odlično. Ubedljivost. Dobro, ubedljivost. Dobro. Prodornost. Samouverenost. Prodornost. Samouverenost. Dalje? Komunikativnost. Bravo, komunikativnost. Kakav je utisak od osoba koja ima sve ove osobine? Pa, deluje kao uspešan čovjek. Deluje pouzdano. Dobro. Kao neko ko bi privukao našu pažnju ili zadobio poverenje. Prodavac da bi bio uspešan, mora da ima ili da izgradi ovakav stav. To bi onda značilo da svako od nas treba da se zagleda u sebe i iskreno prepozna svoje slabe i jake strane. Mlada koleginica bila je u pravu. Optimizam, to je vera u pozitivan ishod, bez obzira na moguće prepreke. A upravo to je potrebno da bi se napravio podvig u prodaji. Kako ćemo uspeti ako ne verujemo da mi možemo svojim umećem i nešto što nam je delovalo apsolutno nemoguće? Vrhunski sportisti ili biznismeni su ubeđeni da su rođeni heroji, iako to na sav glas ne ističu. Na njima se to vidi, jer imaju pobednički izraz. A taj izraz se zove... šampionsko lice. Na njima se vidi da su pobednici i pre nego što su počeli, jer im lice zrači samouverenošću. Ubedljivost? Ubedljivost. Jedna od ključnih osobina kada pomislimo na prodaju jeste ubedljivost. Ubedljivost se sastoji od nastupa i argumentacije kojim se govornik služi. Potrebno je i jedno i drugo da bi efekt bio pravi. Za stav prodavca, osim svega što smo do sada pričali,
je bitno da poseduje empatiju, to jest saosećanje sa sagovornikom, a to je veoma važno zbog uspešnog procenjivanja kupčevih potreba. Ajmo da pogledamo dva primere. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Hvala. Htela bih da pogledam aranžmane za letovanje kod vas. Imamo jako lepu ponudu za kruzere, sa jako interesantnim destinacijama. Ne, evo sad ću da vam pokažem. Ne morate to da mi pokazujete, nisam trenutno za tako nešto raspoložena. Pa zašto? To je aktivan odmor. Obići ćete svašta, vidjet ćete svašta, kupanje, sunčanje. Da, slažem se da to zaista sjajno zvuči, ali meni sad stvarno treba nešto drugačije. Za 10 dana obići ćete 8 savršenih destinacija. Pogledajte, evo pogledajte. Hvala vam, ali ja bih ipak nešto mirnije, nisam raspoložena za ovakve akcije. Dobro, imamo povoljne ponude za Ibicu, za Mikonos. Znate kako je provode Ibici? Evo, pogledajte. Izvolite. Ništa, uzet ću ja onda ove prospekte pa ću kod kuće pogledati. Dobro, a, dobro, prijatno, obriđenja. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Hvala. Htjela bih da pogledam aranžmane za letovanje. A za šta ste zainteresovani? Imate nešto specifično ili... Pa, ni sama ne znam. Najbitnije mi je da se dobro odmorim, tako da, ne znam, predložite mi vi nešto. Neka turska, grčka ili slično. Da. Verujem da vam je bitno da hotel bude u blizini plaže. Da, to je najbitnije. Da, da, da. I da je aerodrom u blizini hotela. Da se nemo tretirati. Da, to bi isto bilo dobro. Okay. Jel imate tako nešto? Možete imam, imam. Evo, sad ću vam pokazati. Nešto iz naše ponude, pa vi izaberite. E, super, hvala vam. E, pogledali smo oba primjera, onda sam ih pitao u kom primjeru je prodavac ostvario bolji kontakt sa kupcem. Ok, zašto u drugom primjeru prodavac ostvario bolji kontakt sa kupcem? Pa u drugom... Ništa, pa u drugom primjeru se prodavac interesovao za potrebe kupca. Aha. I trudio se da na njih adekvatno odgovori. Dobro. A u prvom primjeru, prodavac je imao unapred viziju koje su to potrebe kupca. I onda je nametao odgovore na te zamišljene potrebe. Dobro, dobro, pravo ste. Ali po čemu se razlikuje prodavac u ova dva primjera? Pa čini mi se da je u drugom primjeru prodavac nekako bolje osjetio kupca. I pokazao je empatiju. Znači, pomenuli smo samouverenost, ubedljivost, optimizam, empatiju. A to sve predstavlja stav i verovanje, što svi nosimo zapravo u sebi. A onda smo prešli na veštine. Šta mislite, čemu služe pitanje u prodaji? Mislim da otkrivaju potrebe kupca, ohrabruju kupca da se otvori i sa nama podeli informacije do kojih drugačije ne bi došlo. Pa pokazuju interes za kupca i da nam je do toga stalo. To stvara odnos poverenja između ljudi. Pa, pitanje nam pomaže da kontrolišemo u kom pravcu je razgovor. To je da ide smjerom kojim želimo. U čemu još služe pitanje? Ako govorimo o zatvaranju prodaje, da li tu pitanje mogu da nam pomogu? Prvo moram da vam objasnim da postoje dve vrste pitanja. Otvorena i zatvorena. Otvorena pitanja potiču sagovornika na razgovor jer nam on daje opširniji odgovor sa više detalja i objašnjenja. Naprimjer, to su pitanja kako se osjećate tim povodom, šta se dogodilo, šta biste vi učinili i tako dalje. Evo, na primjer, jedno otvoreno pitanje za vas. Šta bi u prodaji bila otvorena pitanja? Evo, na primjer, to je kada me u prodavnici garderobe prodavačica pita kakvu haljinu želite. Dobar dan. Izvolite. Za sad sam u razgledu, hvala. A kakva je prilika u pitanju? Pa znate šta? Treba mi neka haljina ili nešto tako za poslovnu večeru, ali volio bih da kasnije mogu da je nosim kao dnevnu varijantu. A
Da mislite ovako nešto. Ipak je svetlo i elegantno. Ja, jako je lepo. Ali meni treba nešto tamnije ako imate. A šta kažete na ovo? E da, da, ona mi se dopada, crne. Pa da, možete nositi u svakoj varijanti. Koji nosite broj? 32. 32. Ovo je broj, taj. Izvolite. Super, hvala. Tačno, to su sva ona pitanja koje počinju sa šta, kako, zašto i gde odgovor ne može biti samo u jednoj reči. Otvorena pitanja nam pomažu da saznamo potrebe kupca i treba ih što više koristiti u toku procesa prodaje. Idemo sada na zatvorena pitanja. Zatvorena pitanja su ona pitanja na koje dobijemo odgovor sa da ili ne ili odgovor u vidu specifične reči ili fraze. To su sva ona pitanja sa da li, ali to je i svakodnevno pitanje koliko je sati. Ova pitanja su dobra da dovedete zainteresovanog do spoznaje benefita. U trenutku kada ste ispitali potrebu i kada na umu imate adekvatan proizvod koji bi mogao zadovoljiti tu potrebu, zatvornim pitanjem potvrđujete da li je kupac saglasan da je to baš pravi proizvod za njega. Takođe, zatvorena pitanja se koriste i kada želite da finalizirate neki dogovor. Naprimjer, da li možemo da se čujemo tokom sledeće nedelje da zaključimo dogovor? Ana, da li se sećate da je prodavačica postavila neko zatvoreno pitanje? Wow, sviđa mi se haljina. I mislim da mi dobro stoji. Samo razmišljam da li ću moći preko dana da nosim. Mislim da ćete moći u svakom slučaju. To je jedan klasičan model koji nema posebnih detalja. Nosiva je u mnogim prilikama. Da li se slažete? Da, da, slažem se u svakom slučaju. Čini mi se ako stavim neku ešvrpu u boju ili tako nešto, dobit ću potpuno drugačiji ton. Svakako. Uzet ću je. Mislim da ćete biti jako zadovoljni. Plaćate kešom ili karticom? Karticom. Veština slušanja podrazumeva mnogo više od sposobnosti da čujemo poruku. Ona obuhvata razumevanje poruke, situacije i druge osobe. To je veština koja je važna u bilo kojoj komunikaciji sa ljudima, u svim profesijama, a naročito u sferi prodaje. Postoje neki principi aktivnog slušanja koji nam pomažu da sagovorniku stavimo do znanja da nam je važno to što nam govori i da smo zaista čuli i razumjeli šta nam je rekao. Dobar dan. Dobar dan. Milan Nikolić. Drago, izvolite sedi. E, hvala. Otprilike mi je jasno šta vama treba, ono što smo razgovarali telefonom, možda još samo malo da razjasnimo neke detalje. Pa kao što sam rekao, nama je potrebno održavanje poslovnog prostora jednom u par dana. Imamo 200 kvadrata, 25 zaposlenih, neki su u kancelarijama, neki su na terenu, pa mi je bitno da se ne remeti taj poslovni proces. Bitno mi je da sve bude čisto i da bude onako kako se dogovorimo, da ja više ne razmišljam o tome. A kancelarije su... Kancelarije su obične. Sa namještajem, kompjuterima, mislim da je to sve ono kako je običaj. A dole? Dole je tis. A će biti još nekih prostorija za čišćenje osim kancelarija ili? Imamo tri mokra čvora, jednu trpezariju i jednu ostav. To je sve. Takođe bitno mi je da kancelarije budu čiste utorkom i četvrtkom, pošto da dolaze naši klijenti po porudžbine. Tako da volio bih da vidim vašu ponudu. I zanima me da li je u cenu uključeno detaljno spremanje, pre svega mislim na pranje prozora i tome slično. Znači, vama je bitno da čišćenje bude dva puta nedeljno, da u ponudu ubacimo i povremeno generalno čišćenje i da to bude posle radnog vremena, tako? Da, volio bih da se držimo dogovora jer mi smo imali loših iskustva sa prethodnom kućom. Dešavalo se, na primjer, da se utvrđenim danima uopšte niko ne pojavi jer se čistačica razbolila, ne pošalju zamenu i tek se pojave nekog sledećeg dana. Potpuno ste razumeli vaš oprez, bili ste nezadovoljni nepoštovanjem ugovora i jasno mi je. Ma da, ne bih voleo da se to ponovi, tako da predlažem da odmah uspostavimo uslove naše saradnje i da se toga pridržamo. Dobro. Koliko sam razumeo, mi možemo
početi sa čišćenjem, ponedeljkom i sredom, posle vašeg radnog vremena, i neće biti pomeranja dana jer je to vama jako bitno, a nama je važno da vi budete zadovoljni i da ostvarimo lepu i dugu saradnju. Okej, ja mislim da smo se razumeli. Vi pošaljite ponudu, pa ako cene odgovaraju, može već sljedeći. Dogovore. Prijetno. Hvala, prijetno. A zašto je važno da poštujemo baš ove principe aktivnog slušanja u kontekstu prodaje? Važno je da pomognemo kupcu da uvidi zašto nešto treba da kupi i uveri samoga sebe u opravdanost te kupovine. Dakle, prodaja je kad kupcu pomognemo da sam otkrije šta je tu za njega dobro, to jest kakvu korist od toga ima. A kako uveriti sagovornika? Rekli smo da želimo da sagovornik uveri samog sebe. A kako se to postiže? Pitanjima i aktivnim slušanjem? Pitanjima mi pobuđujemo njegove emocije kao i misalne procese. A aktivnim slušanjem dozvoljavamo da u pauzi, neometen, dok je sam sa sobom, on sam sebe u nešto uveri. Ako neprekidno mi pričamo, kupcu ne dajemo mogućnost da sabere svoje misli i na miru, bez psihološkog pritiska, donese odluku. Tek kad mi učutimo, kod kupca počinje proces uveravanja. Znate onu čuvanu priču kad kažu da nekoga strašan je prodavac, ima strašnu priču? Da li je baš stvarno tako? Dobrog prodavca prepoznaćete po strpljenju, pozitivnoj radoznalosti i pažljivom slušanju. Što bolje ume da postavlja pitanja i aktivno sluša, pa bit će bolje. Osim vještine, postavljanja pitanja i aktivno slušanje, voleo bih da vas skrenem pažnju na još jednu tehniku koja će vam pomoći da poboljšate vašu komunikaciju sa kupcima. Ta tehnika se zove uspostavljanje raporta ili odnosa prisnosti i poverenja. Odnos poverenja se u komunikaciji među ljudima razvija prirodno nakon određenog vremena, ali moguće je naučiti kako da se taj proces ubrza i da se raport uspostavi još na početku komunikacije sa kupcem. Raport na nekom najosnovnijem nivou možemo uočiti kroz usklađenost neverbalne komunikacije sa sagovornikom. Da li primećujete raport ovim primjerima? Ne. Izgledaju kao da se prvi put ide i da nemaju ništa zajedničko. A sad pogledajte ovaj primjer. Ovde već ima usklađenosti. Idealno da se bolje poznaju. Da, raport se prirodno javlja kod prijatelja, partnera, uopšte kod ljudi koji se dobro poznaju i koji su u dobrom odnosu. Nama u prodaji ovo može pomoći da znamo da obratimo pažnju na kupčev stav tela, položaj ruku, nogu, glave, izraz lica, tempo govora, jačinu glasa, da bi uskladili naše ponašanje sa sagovornikom. To je bitno jer se sagovornik tada osjeća prijatno, opušteno i pre se razvija odnos poverenja ili kako bi u našem narodu rekli, lece topi. A onda smo prešli na VAC model. Da li znate šta je to? Za početak ću vam samo reći da smo svi mi razvrstani u tri tipa ličnosti po načinu primanja informacija. Kod ljudi postoje tri tipa ličnosti razvrstana po načinu kako primaju informacije. Vizuelni, auditivni i kinestetički tip. U skladu sa tim postoje tipične reči ili izrazi koje oni nesvesno u svom govoru najčešće koriste. Vizualni tipovi koriste uglavnom sve što je vezano za čulo vida. Videti, fokusirati, tačka gledišta. Kako vam to izgleda? Je li to jasno? Auditivni koriste uglavnom sve što je vezano za čulo sluha. Čuti, spomenuti, zvati, talasna dužina. Kako vam to zvuči? Kinestetički koriste sve što je vezano za osjećanje i telesni doživljaj. Sve ide glatko, zgrabiti, držati, dosegnuti, nositi, dotaći. Kakav imate osjećaj? Da li je to za vas ok?
Dobar dan. Dobar dan. Kako je prošla ona haljina? Jeste bili zadovoljni? Jao, super je prošla. Mnogo lep model i svi su mi rekli da mi odlično stoji, tako da mi se jako dopada. Baš mi je drago. A recite mi kako danas mogu da vam pomognem? Ili tražite nešto određeno? Pa da, trebaju mi neke pantalone da izgledaju onako više poslovno. Pa evo pogledajte, imamo ovde i imamo nešto ovako. Ili ove mi se dopadaju? Izgledaju baš onako nekako ultra moderno. Jesu. Baš mi se čini da sam ovakav model videla prošle nedelje na Fashion Weeku. Moguće je. Jo, imate i ljubičaste? Da. Šta se da radi, koje uzme? Pa ne znam, možda su ove prikladnije. Jo, mislim da ću njih uzeti. Tamnije su i nekako mi deluju elegantnije. Dobro. Sa moje tačke gledište ove su ideal, tako da ću ih uzeti. Dobro. Dobar dan. Dobar dan. Izvolite, kako mogu da vam pomognem? Joj, pa ne znam još kako da vam odgovorim na to pitanje. Drugarica mi je pomenula da je čula pre neki dan da je kod vas za danas najavljen neki baš veliki popust. Jeste, imamo jako dobar popust, 30% na novu kolekciju. A recite mi, tražite nešto određeno? Pa da, da, trebaju mi neke pantalone, poslovne. Pa evo pogledajte, imamo ovako nešto i imamo nešto ovako. Sad ne znam što vas zanima. To je 64% polijester, 32% viskoza i 4% elastina. A ove nisu na sniženju. Jesu, jesu, sve su snižene 30%. Čitam ovde, piše. A kažete mi kako se održavaju? Možete ih oprati u mašini na 30 stepeni. A ono što je dobro kod ovog materijala jeste da se ne peglaju. Samo ih okačite i osuše se tako. Pa to baš dobro zvuči. Probat ću ih. Evo, izvolite. Hvala. Dobar dan. E, dobar dan. Kako ste? Dugo vas nije bilo. Jao, hvala na pitanju, ali baš se nešto loše osjećam ovih dana. Toliko mi ovo vreme nešto smeta, skroz mi se hladnoća uvukla u kosti. Jeste, baš je hladno ovih dana. A recite mi kako danas mogu da vam pomognem? Tražite nešto određeno? Pa volio bih da probam neke pantalone da deluju onako poslovno. Čekajte, imamo nešto ovako, pogledajte, i imamo nešto ovako. Ovo su jako lagane. Htjela bih da probam oba modela. Dobro, nikakav problem. Evo, izvolite. Hvala. I, kako vam se čini? Pa ne mogu baš da ih zakopčam, stežu me, malo su mi uske. Pa jesu. Dajte mi one druge da probam. Evo, izvolite. I, kako vam se sad čini? Ove mi se jako dopadaju. Baš su mi nekako udobne i osjećam se kao da uopšte nemam ništa na koži. Da, da, da. Jako mi se dopada ovaj materijal, vrlo je mekan i nekako mi se skroz slažem za ovaj moj blazer. Šta vi mislite? Jako vam lepo stoje. Da? Da, da, da. Čini mi se da mogu da se nosi kad je leto i kad je zima. Naravno. Super, baš mi je drago da sam ih našla. A kako je onda najbolje prezentovati proizvod vizualnom, auditivnom i kinestetičkom tipu kupca? Vizuelcu putem slike, grafikona, filmova, modnih revija i drugo. Auditivnom tipu, što više pričati o proizvodu, naglas dati informacije o proizvodu, o njegovim karakteristikama, o istoriji, kako se pokazao u praksi, jako bitno, nikad ga ne prekidati dok govori. Kod kinestetičara ne možemo uticati uvek na to kako mu neki proizvod leži, ali možemo da kontrolišemo ukupnu atmosferu u kojoj se prodaja dešava. To jest da mu bude što prijatnije, udobnije, dati mu dovoljno vremena da odluči i ne požurivati ga. Svi ljudi koriste sva tri informativna kanala, a najčešće je jedan dominantan. I na osnovu toga je stvorena ova podela na tipove ljudi koja se ponekad koristi za usavršavanje prodajnih veština. Neki od vas će kao prodavci pregovarati o ceni proizvoda ili usluge koju nude. I hajde sada da vidimo na šta treba da obratimo pažnju kada je u pitanju pregovaranje. Pa pretpostavljam da je važno da se pripremimo i pre nego što pregovori počnu. Važno je da definišemo svoj stvarni interes, to jest ono što želimo da dobijemo, kao i minimum sa kojim smo bili zadovoljni. I potrebno je prikupiti što više informacije o suprotnoj strani, konkurenciji i utvrditi razlike u pogledima. Da, sve je to jako važno. Ali kod svakog pregovaranja,
Svaki pregovarač, i kupac i prodavac, moraju da imaju odgovor na sledeće pitanje. Pod 1. Koja je najviša cena koju je kupac spreman da plati, to jest, koja je najniža cena na koju je prodavac spreman da pristane? Pod 2. Da pretpostave da li postoji zona zajedničkog interesa, to jest, da li uopšte može doći do dogovora? Pod 3. Ako ne dođe do dogovora, koje opcije prodavac, to jest kupac, imaju na raspolaganju? Odgovori na ova pitanja spadaju u osnovne koncepte pregovaranja. Evo kafica, izvolite. Stan sam pogledala i jako mi se dopada. Samo bih volila da pregovaramo o ceni. Cena je 85.000 evra, kao što piše u oglasu. Vidite, ja bih mogla da vam ponudim 75.000 evra. Jer je stan u jako lošem stanju i zahteva neke prepravke. Isto u pravu. Ali ti troškovi renoviranja nisu ni blizu ovoj razlici u ceni koju ste vi ponudili. Koja je maksimalna cena koju vi možete da ponudite, da bi uopšte razgovarali? Pa, ja bih mogla da podignem kredit u maksimalnom iznosu od 80.000 evra. Dobro. Sačekat ćete samo da se konsultujem sa suprugom, može? Da. Alo, Draga? Da li da spustimo cenu? Imamo ovde ozbiljnog kupca. Dobro. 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 Važi, važi. Čujemo se kasnije. Dobro. Mislim da ćemo se dogovoriti. U okviru ove zone mogućih pregovora je raspon cena unutar kojih će pregovaračke strane doći do dogovora. A od pregovaračke sposobnosti jedne ili druge strane će zavisiti konačna cifra. Da li će to biti 78.000, 79.000 ili 80.000 evra. Ovo je jedan prilično pojednostavljen primjer na kome sam hteo da vam dam osnovne smernice kada je u pitanju pregovaranje. Ali treba da znate da je ovo složena oblast. I veštine pregovaranja se mogu učiti čitavog života, ali uvijek ćete imati nove mogućnosti za usavršavanje. Ovo shvatite kao početak usavršavanja na ovu temu. Uspešna priprema i pregovaranje je prvi korak, ali u interakciji sa klijentima česti slučaj da i tokom razgovora ne ide sve tako glatko i da klijenti mogu da iznose različite vrste prigovora. Tipičan primjer sa kojim se prodavci suočavaju je vaša cena je suviše visoka. Cena fotokopira aparata koji vi nudite je suviše visoka. Shvatam, a da li imate još neku primedbu vezano za našu ponudu? Uglavnom nemam drugi primedbi, sve mi jasno što ste do sad rekli. Hajde da vidimo, zašto vi mislite da je naša cena previsoka? Ja sam lično u drugim radnjama video fotokopira aparate koji koštaju manje i prilično sam se iznenadio vašim cenama. Pa dobro je što ste to napomenuli, jer ja sam prevideo, u stvari da vam objasnim prednosti našeg proizvoda u odnosu na konkurenciju. Cena alarmnog sistema koje nudite su više visoka. Razumem, a da li imate vi još neku primedbu vezano za našu ponudu? Uglavnom nemam druge primedbe, sve mi je jasno što ste do sad rekli. Dobro, a zašto mislite da je naša cena previsoka? Pa ne vidim kako bi ulaganje u ovaj sistem obezbeđenja uštedao moje kompaniji novac. Pa dobro je što ste to napomenuli, jer ja možda nisam dovoljno dobro objasnio i finansijski opravdao uvođenje ovakvog sistema u vašu kompaniju. Vi ste imali noćnog čuvara, tako? Jeste. Cena vaše obuke za zaposlenu u marketingu je suviše visoka. Shvatam, a da li imate još neku primedbu na našu ponudu? Uglavnom nemam drugi primedbi. Jasno mi je sve što ste rekli. Dobro, a hajde vidimo, a zašto mislite da je naša cena previsoka? Ne vidim kako će ulaganje u ovu obuku učiniti produktivnijim ovoj kompaniji. Dobro je što ste to napomenuli, jer ja sam prevideo da vam pojasnim sve prednosti i benefite koje će kompanija imati od naše obuke u oblasti marketinga. Kreiranje vizualnog identiteta kompanije.
Da li je kupac uvek u pravu? Pa nekad jeste, nekad nije. Kupac je uvek u pravu. Pa nije baš uvek u pravu, ali zasigurno ima pravo da se žali. Tačno, kupac je uvek u pravu što se tiče sledećih stvari. Ima pravo da očekuje našu pomoć, ima pravo da kaže šta je loše iz njegove perspektive i ima pravo da nam uputi žalbu. Dobar dan, izvolite. Treba mi veličinu za ove haljine za mene. Gospod Bože, koji je to broj? Samo pogledam kompjuter, zašto? Samo pogledam, tek. Dobar dan. Dobar dan, izvolite. Ja sam uzela kod vas haljinu i hoću sada da je vratim. Ja stvarno ne znam da li je moguće da vi ne proveravate robu pre ono što je date kupcu. Pa nemoguće, gospođo, uvek proveravam. Pa vidim kako proveravate, molim vas. Pogledajte koliko je ovo fleka. Ja sam ovo juče uzela. Ne znam kako je fleka, zaista. Ja vam ovo nisam prodala. Možda neko od kolega. Nama se ovo stvarno nikad ne dešava. Očigledno se dešava. Žao mi je. Znate kako, mene ne zanima. Ili mi dajete novu haljinu ili mi vratite pare. Pa, ako nemate račun, ne možemo nikako da vam pomognemo. Kako vam se čini? Loša reakcija. Neposlovno. Idemo sad na drugi film. Dobar, izvolite. Ja sam juče kod vas uzela haljinu i želela bi da je vratim. Ja stvarno ne znam da li je moguće da vi ne proveravate robu pre nego što je date kupcu. Dajte da pogledam. Pogledajte ovo. Molim vas, pogledajte ovo. Stvarno je fleka. I to poprilično. Jako mi je žao, zaista. Ne, stvarno ne znam kako niste uspeli da vidite ovakvu fleku. Ne znam. Ne znam. Da sam na vašem mjestu ja bi se tako osjećala, verujte mi. Jel mogu nekako da vam pomognem? Pa ništa, ako možete da mi zamenite haljinu ili da mi vratite pare. Imate možda račun? Da. E, odlično. Dajte pa da izvršimo zamenu. Izvinite još jednom, zaista. Ništa. Ne mogu da verujem. Kakav vam je sada utisak? Pa ovo sada deluje idealno. Profesionalno ponašanje. Dešava se da kupci koji se žale svoje nezadovoljstvo izražavaju kroz ljutnju i bes. Takve kupce obično nazivamo agresivnim kupcima i oni kao takvi spadaju u teške sagovornike. Da bi kao prodavci mogli da odreagujete pravilno i adekvatno na žalbe agresivnih kupaca, potrebno je pridržavati se određenih pravila. Dobar dan. Dobar dan, ovo sam uzela juče kod vas. Pogledajte na što ovo liči. Pogledajte na što ovo liči, to je skandal. Ja sam to prvi put juče obukla i na sred večera mi je puklo na leđima. Znate li koliko je to neprijatno? Ma molim vas, sramota. Molim vas da prihvatite moje iskreno izvinjenje zbog ovih neprilika koje smo vam prouzrokovali. Pa ja ću vama da zovem inspekciju. To je skandal. Očigledno je da ste nemireni i verujte da rešenje ove situacije je jednako važno i meni kao što i vama. Pa vas je baš briga što se meni dogodilo. Ne, razumem da čovjek može da se iznervira, pogotovo kada je ovako važna prilika u pitanju. Šta radite ovde? Šta prodajete? Pa vi blamirate sve i ostale ljude, pa nekako vas baš briga, vi prodajete džubre. Da li sam ja kao čovjek vama nešto uradila, nažal? Niste vi, ali vaša kuća jeste. Oprostite, molim vas, zaista mi žao. Da sam na vašem mestu, ja bih se isto tako osjećala. Ne, vi ne znate koliko sam se iznervirala. Razumem. Stvarno ne znate, evo ja sam ponela i račun. Naravno, da mi vratite pare. Da... Naravno, sad ćemo da vidimo sa blagajnikom. I hvala vam što ste bili iskreni i što ste nam ukazali na ovaj propust. Neće se više ponoviti, verujte mi. Evo, ovo je sve što sam predvideo za vašu prvu obuku na temu uspešan prodavac. Dakle, samo onaj prodavac koji ima znanje, veštinu, stav i veru može biti uspešan prodavac. A sad, dragi kolege, idemo na kafu. Zobaš.